U popodnevnom programu Kacija na Istok televizije, Kopernikus televizije, govorimo o jednom podvigu koji planira da napravi naš mladi sugrađanin Boris Gujaničić, o kojem je on već obavestio internet javnost na društvenim mrežama i o kojem se priča. Boris Gojeničić je 1998. godište, naš mladi sugrađanin. On planira da naredne godine trči od Smedereva do Ostroga, da se pokloni svetom Vasiliju Ostroškom i da napravi podvig u humanitarne svrhe. Borise, dobar dan, pre svega dobrodošao. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Nema na čemu, pa meni je bilo toliko inspirativno ovo što si ti dao kao ideju, kao veliku misiju i nije bilo teško da te pozovem zaista, da se družimo ovde. Ti si iz stare smederevske porodice, Gojaničić, je li tako? Tako je, da, stara smederevka, Gujanice, što kaže, stare smederevce. Milete Gojaničić je deda. Jeste, jeste. Tako da je to jedna lepa priča o smederevcima koji, evo, iako si ti kao mali bio na Ostrogu, ali tako? Da, otprilike 5 godina sam imao kad sam prvi put kročio tamo. Sećam se kroz maglu, znam da sam spavao u manastiru, to jest ispred, pod Ostrog, što se kaže, ali imam želju da opet odem i da vidim to kao sad sazor čovjeka i odrasao. Ali ni manje ni više, ne autobusom, ne kombijem, ne automobilom, vozom ili kako se već stiže, naravno do Podgorice pa onda prema Nikšiću desno, tako, do Ostroga i već trčići, ili tako? Tako je, to sam, kažem, prošle godine sam počeo da trčim aktivno, pre toga sam se bavio fudbalom 15. godina, igrao sam ga aktivno, prošao sam školu Smedereva, Mihajlovac, Vranovo tu kod nas, Ozren, Soko Banja i posle toga sam se malo povukao iz sporta, da kažem, i prošle godine početkom januara, znači godinu dan otprilike se spremam, da kažem, za to. To je, krenuo sam da trčim maraton i polumaratone, to mi je bio neki cilj. I onda, bukvalno preko noći, što se kaže, probudio sam se, kad već volim, zašto da ne, da nekom ne pomognem i da napravim nešto malo veće, što kaže, neki iskorak malo veći. Da trčim do tog Ostroga, što kažu, ja se nadam da će sve proći dobro, tako da pripreme su u toku, spremam se, vidjet ćemo sve, otom potom, što se kaže. Ja sam letos bio u manastiru Ostrog na poklonjenju svetom Vasiliju Ostroškom, slava mu i milost, kako to bi trebalo da se kaže, i video koliko je to čudesan svet, zaista nevratna atmosfera i kažu da sveti Vasilije Ostroški ima podarane cipele uvek kad ga preslače, jer on izlazi noću i bdi nad onima koji idu na poklonjenje, koji imaju dobre misije, dela i ideje. Pa sam siguran da će on biti sa tobom svih tih dana. Iskreno što ljudi kažu, Bog trči, ja sam samo provodnik neki. Ja sam tu da sprovedem to. Što se tiče toga, nadam se da neću imati, mislim da neću imati problema. Bog će biti uz mene. I sveti Vasilija. I sveti Vasilija, naravno. Tako da. Ali ruta je zaista zahtevna, do Podgorice preko 550 km. Biće. Ruta će biti zahtevna. Sa svojim timom pravimo rutu gde će mi biti mesta za odmaranja. U planu je nekih 50 km dnevno, s tim što to ne može da bude fiksno. Negde će možda biti malo više, negde malo manje. Ali dobro, kažem, do kraja ove nedelje bi trebalo da se završi ruta sa smeštajima, da se vidimo gde ćemo spavati, ceo moj tim koji će me prati, i tako da mislim da će sve to proći bez ikakvih problema. Reci mi, koju rutu, da li ćeš pratiti puteve? Pa da, pratit ću puteve, meni je najbitnije da nađem gde ću odmarati. Nije meni toliko bitno gde ću ja trčati, nego gde ću imati mesta da iznajmimo stan na dan, da li će nas neko primiti, to nema tu pravila, što se kaže, i da nas ne primi neko, iznajmit ćemo neki stan, hotel, hostel, kako god, da prespavam samo da mogu da se odmorim, jer ruta će biti baš zahtjevna, što se kaže, tako da treba će mi dosta odmora.
Ja sam siguran da ćete primiti kad budu čuli gde ideš u pohode i gde trčiš, siguran sam da ćeš imati podršku. E sad, da li ideš kanjonom Orače ili... Pa, to je neki plan, tamo moram, da, tamo moram, to je neki plan, zato što već se javili neki ljudi sa Zlatibora, sa Tare, znači bukvalno naći će mi, kad stignem do tamo, naći će mi odatle pa nadalje smešte, da kažem, je rešen u neku situaciju. Kad uđem u Crnu Goru, isto takođe sve mi je, što se tiče smešta, dole završeno, tako da do Užica tamo otprilike bit će malo klimova, ali naći će mi to, ne sudim. A onda što budeš bio bliži Ostrogu, onda će biti sve lakše za organizaciju. Tako je. Za trčanje već si rekao. Sve teško. Već si rekao da imaš rutu otprilike do 50 km dnevno. Otprilike od 50, to je neki, da kažem, cilj, 50 km dnevno sada. Ja ne znam gde ću stajati, u kojim gradovima, selima. Opet kažem, to mi najviše zavisi od smeštaja. A može će biti neki kilometar gore, neki kilometar dole, ali... plan je da se strči od 1. maja do 12. tamo na veliki praznik Svetovesilja, stignem tamo, to je neki plan. Tako da uklopit ću u to tih 12 dana. Počinješ 1. maja, tako? Tako je. 1. maja, Bože zdravlje iz Smedereva, krećemo sa trga i da tamo stignemo 12. Dakle, pa da, to je tih 50 km. Od prilike. Upa, to je zaista, zaista veliki poduhvat. Biće, biće. Da će biti. Imaš tim, tako? Tako je, imam tim koji se pravi, još uvek tražimo, javljaju se ljudi. Na čelu tog tima, da kažem, je moj Stefan Drašković, koji me je, da kažem, promenio u smislu života, dao mi je motivacije, uvek je tu za mene. Duhovnik. Tako je. Ne, on je trener moj. Tvoj trener. Tako je, on je moj trener, on je meni sve promenio. Navike loše koje sam imao, iskreno sve, tu je uvek bodrime. I javio se jedan maratonac iz Nikšića, Miloš, koga ovog puta pozdravljam puno. On mi pravi plan trčanja, čovjek je profesionalac, stvarno. Hoće ti pomogne malo. Tako je. Pa kada uđem u Nikšić, ako padne malo psihički, pošto je zaista zahtevno, on će biti tu naravno pored mene odmah. Stefan će takođe biti tu, ali kad uđem u Nikšić, Miloš će da me prati. Čim pređem granicu, on je tu i tako da bit će to lepo. Sjajno. Dakle, to je ovako pravi međunarodni srpski projekt. Tako je. Tako smemo da kažemo. Može. A jest. Ono što je najvažnije je da imaš tu humanitarnu misiju, ti želiš da trčiš za nekoga. Tako je. Ne želim da trčim za našeg Smedereca Matiju Zutovića i Anđelu Petrović iz Dobrog Dola, kojih ovog puta pozdravljam i njihove roditelje i njih, pošto su mi dali zeleno svetlo da mogu da radim to, jer naravno bez njihove odobravanja ne bih se usudio da trčim tek tako za nekog. Dali su mi zeleno svetlo da mogu da im pomognem, sve što je moje moći ja ću uraditi, nadam se da će prikupiti novac koliko je potrebno da uspemo u to. To je i cilj zapravo, da pomognem toj deci, da ozdrave što pre, pošto Anđela bole. Ima retku bolest koju ima jednu u Srbiji, ja tačno ne znam stvarno, a Matija Mali ima dosta baš bolesti od rođenja, da kažem, i zaista je novac potreba. Ma naravno, to je prilika, imaju ljudi dobre volje, potencijalni donatori, sponzori, priliku da se jave, da pomognu, da uplate na njihove račune, da tebe kontaktiraju, tako? Tako je, može, naravno, to je cilj da ja nađem te donatore, da ih reklamiram u toku trčanja, da nosim njihove majice s njihovim logovima, da oni uplate novac. Bukvalno gledat ću da probam da se brendiram, da to naplaćem, da jedan logo na majici bude donacija za njih. Ma kako ne, pa to mogu da zamislim tek kakva je to, to duhovna čast za te ljude koji, kad ti budeš sa tim majicama došao u Ostrog pred Svetog Vasilija i sa tim podranim patikama kad ih staviš pred njegov život, mogu da zamislim samo to. Ja bih volao da budem tamo, to je nevjerovatno, to je iskustvo koje ćeš ti imati kad budeš došao, ušao u keliju u kojoj počivaju mošti Svetog Vasilija, da to doživim, to je nevjerovatno nešto, budi ubeđen da ćeš imati zaista nevjerovatno iskustvo za ceo život,
i ja sam siguran da će to sve biti u redu, a ako ništa drugo, mi ćemo biti samo 1. maja da te ispratimo i posle kad dođeš, naravno. Imaćemo još mnogo prilike da se družimo, ovo je samo prvo druženje. Tako je, ja sam ovo malo ranije pozvao sve, to je ipak godinu dana, ja sam svestan toga, ali bolje da u početku ljudima odmah podignem svest što se tiče donacije i svega. I gledat ću da održavam taj, da kažem, ritam, da budem propraćen što više, zato što kad pogledate realno, ljudi to isprate mesec, dva i posle me nema. Sve je bitnije nešto drugo, ali ja ću gledati da držim kontinuitet da mogu da svaki mesec neki članak nešto da izlazi, da bi mogao da se prati. Pa, meni je zadovoljstvo, eto, da je prva televizija na kojoj si bio. Tako je, ovo je prva televizija na kojoj sam gostovao. Hvala mi što ste me pozvali. Pa meni je veliko zadovoljstvo, zaista, Borise, nevjerovatna ideja, kad sam vidio, nisam mogu da verujem da mlad čovjek ima takvu ideju, da može da uopšte dođe na takvu zamisao, da tako nešto uradi. Ja ti čestitam na tome. Pa hvala još jednom. U ime porodice ovih mladih ljudi koji ima potrebna pomoć, a i u ime svih Srba koji bi trebalo da se malo vrate toj ideji podvižništva. Postali smo konformisti, živimo na drugačiji način, a ovo što ti radiš je veliki podvig, ti si svestan toga. Tako je, koliko sam svestan, toliko i nisam, jer bukvalno kad zatvorim oči, gledam put koji ću ići, znam da kada stignem tamo će to biti sve, ali opet put koji treba pređem, to će biti itekako, itekako teško, tako da što se tiče života ljudi, da, mnogo smo se promenili. Pogotovo mi, da kada je naši Smederevci. Zato sad apelujem da što više dođe donatora. Meni novac kao mene lično zaista nije potreban. Možda će mi trebati neki par patika, nešto, ali to ću već naći. Ali za njih, za decu, i tekako treba. Ne samo za Matiju i Anđelu, za svu decu. Ja kad bih mogao, ja bih to za svu, ali to je prosto nemoguće. Biće mala suma ako tako podelim. Pa sam, nažalost, da kažem, morao na dvoje deci da to... Dobro, ali ono što ti možeš da uradiš, evo ti jedna ideja, ne znam da li si imao tu, da li je već Stefan ili neko iz tvog tima došao na tu ideju, da poneseš njihove majlije, brojanice i tako nešto i da za svu tu decu dođeš. Javili su mi se ljudi da kažem da se pomolim za njihovo zdravlje, naravno da ću raditi za svakog ko mi se javi i ko mi se ne javi, to je valjda normalno da kažem. Da nosiš te njihove imena. I to nikakav nije problem. Sve što treba, sve što mogu ja, što mogu ja ću da donosim. Planiram da organizujem isto akciju u toku mojih priprema. Trčat ćemo do manastira Tumane, trčat ćemo do Rukumije. Tu će još se trkača pridružiti iz Smedereva jer sam u kontaktu s ljudima. Tako da isto nosit ćemo njihove majice i kogod bude želeo ja ću objaviti sve to javno. To će isto biti prikupljenje novca, da kažem, nosit će se, bit će 1 km, 1 SMS, tako ćemo nositi majice i koliko kilometara pređemo, otprilike toliko poruka se pošalje, da kažem. To je neka zamisao, sada vidjet ćemo kada će to biti, jer ja imam i maraton ove godine i polumaraton i onda trčim, tako da sve u svoje vreme, ali bit će se obavešten, to je neki plan. Predivna priča i jedva čekam to da vidim, a evo, mi se zvanično uključujemo to kao tvoji promoteri i ti medijski sponzori, meni je prelepo i zaista zadovoljstvo da si ovde, daćemo ti svaku podršku, obznanit ćemo sve to, bit ćemo sa tobom i kad budeš trčao i do Rukumije i Tumana i kad budeš pošao, ali i pre toga, ovo je samo prvo gostovanje, ja sam siguran da ćemo se mnogo puta još vidjeti. Pa daću Bog, ja kažem hvala mi što ste pozvali, meni je i tekako drago da se javili mediji i to je u suštini jako bitno, jer bez medija, nažalost, u Srbiji ništa ne možete da uradite, sve je propraćeno medijima, tako da zahvalan sam još jedan što ste me pozvali, kažem bez medija ništa ne može, pa ćemo vidjeti. Dobro, imamo neke veze tamo u Crnoj Gori, u hramu Svetog Jovana Vladimira u Baru, gde je đakon Nenad muž Danice Crnogorčević, pa možda to ona dočeka tamo kad bude došao, ali to je bilo lepo, a? To je bilo zaista lepo da me neko dočeka pod ostrog, tako da
Vidjet ćemo, ja kajem. Dočekat ćete sigurno, ja sam siguran da će i mitropolit biti tamo. To je neverovatan, neverovatan podvig. I pomoći ćemo ti da budeš zaista duhovno nagrađen za taj podvig koji ti planiraš da uradiš. Svaka ti čast. Hvala puno. Samo još jednom, dobio sam blagoslov od oca Simona Rukumijskog, što mi je jako znači. Kad sam to dobio od takvog čoveka, mislim da ne postoji neuspeh u ovom podvigu. Tako da to mi je baš onako dalo malo jači vatar u leđa, da kažem. Borise, ja sam zaista zadivljen sa onim što si ti danas ispričao. Veliko me je zadovoljstvo da te upoznao kao starog Smederevca i člana porodice Iguaničić. Pozdrav i tvojim dedovima, očevima, svima koji te podržavaju i pozivamo sve Smederevce da budu deo ove priče. Sve donatore, Boris Iguaničić, mlad čovek koji je napunio tek 24 godine. 25 punim za 15 dana. Dobro. E, pogledajte. Jesi oženjen? Ne. Nisi još oženjen? Nisam. Ja mislim da ćeš posle ovoga imati mnogo ponuda i prilika za zasluženo prelep momak, pravi Smederevac, Srbin, koji predstavlja naš grad i tu duhovnost koja nama nedostaje. Smederevo je bilo gospodski grad velike duhovnosti i tradicije i ti nastavljaš tu tradiciju. Ja sam oduševljen da si i to predstavio ovde kod nas u studiju. Ništa, onda ćemo da sledeće godine govorim i o ženi bilo, tako? Pa, možda, ko zna. Kad poraste popularnost, tako? Ne, ne, ne treba popularnost. Ne, tebi ne treba, ne, ali naravno da raste. Dakle, sve prave Srpkinje i devojke, pravoslavke, će biti oduševljene za dobro. Nadamo se. Pa i majke i bake, ja sam siguran. Tako je, tako je. Tebe čovjek ne može da ne voli, mislim, to je prosto nevjerojatno. Evo, pogledajte. Boris Iguaničić, mladi Smederevac, naš od sada prijatelj, koga podržavamo, trčeće od naredne godine, 2024. godine, od 1. maja do 12. maja, do Svetog Vasilija Ostroškog, od Smedereva do manastira Ostrog, za zdravlje dvoje mladih ljudi iz Smedereva u humanitarne svrhe. Podržite ga, pronađite ga na društvenim mrežama i znaćete kome da se obratite ako želite da budete deo ovog fantastičnog duhovnog podvižničkog projekta jednog mladog Smederevca.